ova vrućina u hali može da utiče na borce? Da veoma, se veoma, veoma utiče i napolju, kao što znamo, veoma vruće vreme. Ova vrućina u hali je stvarno, ko nije ovde, nesnosna. Ali mislim da Boban dosta dobro radi ovaj meč i dosta dobro kontroliše ovu borbu. Šta ovo znači, sudi, spuštenje glave? Marin Rosso je par puta spustio glavu da je mogao da dođe do sudara glavama oba borce i da se meč završi prekidom zbog povrede, što nam naravno nije cilj, ni njima, ni nama. Sudija ga jednostavno upozorio da pazi na glavu. Kraj druge borbe, po meni je Boban dobio ovu rundu. Čini se mali grimasa Marinova. U trećoj rundi prilično, čini mi se sada i vidim Boban ima svu maksimalno moguću pomoć od strane publike, od strane ugla. Srđan Radulović, njegov trener, je s njim u uglu i njima se pridružio selektor, čovjek sa velikim iskustvom, Nebojša Milošević, koji će sigurno pomoći svojim savjetima Bobanu da dođe do toliko željene titule. Usporili su sada malo tema. Pa znate šta, treća runda, radi se po 3 minuta, već je došlo do malo zamora i obično u toj trećoj rundi dođe do krize. Ali vidjet ćete u drugoj polovini, evo vidimo već snažne udarce, u drugoj polovini treće runde, četvrta i peta će se kriza prebroditi i sigurno će tempo do kraja biti veoma na visokom nivou. Odlična Bobanova kombinacija ručne i nožne tehnike. Moram da napomenem da je ovo Bobanu sigurno najteži meč u svojoj karijeri, u svom životu. Ali sam siguran da će ga on prebroditi. S obzirom na to da je praktično on bio u celoj organizaciji ovog spektakla, verovatno ima i malo umora zbog svega toga. Sigurno, ja sam dugo godina se takmičio i organizovao turnire i prvenstva. Ja znam da je jako teško, rekli bi i nemoguće, u isto vreme organizovati i meč, organizovati turnir, raditi borbu, pogotovo ovako važnu borbu. Tako da kada sam počeo zbilja se bavim promocijom i organizovanjem mečeva, ja sam prekinuo sa takmičenjima, jer ako nešto misliš da uradiš kako treba, treba se tome posvetiti. Ali se nadam, kažem još jednom, da Bobanu to neće smetati da dođe do titula. Evo podrške sa svih strana Bobanu Stojanoviću. I treba tako, odlično radi. Ima veoma veliku podršku publike, to mi je posebno drago, vidi se da vole Bobana i da svi zajedno sa njim žele da on dođe do titule profesionalnog prvaka Evrope. Odlično. Ovo je niz udaraca koji Boban, čini mi se da je uzdrvao Pilić. Knockdown, sudija će broji, pitanje da će šampion Marin Rosso da ustane, hoće. Videlo se po njegovom izrazu lica da mu je bilo jako teško da ustane. E, ali kraj treće borbe, odlično. Boban vodi sigurno na sudijskim listama. Koliko je ovo težak udarac? Veoma težak. Koliko je ovo težak udarac? Veoma težak udarac, evo vidimo da
treneri hrvatskog borca pokušavaju da mu ohlade to mesto, ne bi li on izdržao borbu do kraja, ali lično mislim jedan ili dva dobra udarca da će završiti borbu pre isteka regularnog dela. Otvorio je sam sebi, znači, put Boban Stojanović. Sigurno, napravio je stvarno dobre temelje i možda moguće se desi i u ovoj četvrtoj pretposlednjoj rundi da dođe do prekida borbe. Naravno, on mora da pazi na neke kontraudarce. Marin Rosso je veoma snažan borac. Vidjeli ste koliko želi pobedu. Nekoliko puta je bio u situaciji da... Evo, on će sigurno sad krenuti. Evo. Dakle, pronašao je mesto i to je stvarno... Kao što sam već rekao, još jedan, evo. Sigurno će nastaviti borbu, a još jedan udarac. I to je kraj. Siguran sam. Ovo je zalet. Pa mora, mora se približi Bobanu da mu ne dozvoli, da mu ne dozvoli, da mu udari. Evo, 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 treći knockdown. Vidite mu nogu, noga je stvarno, možda i mišić pukao. Ne znam šta se dešava, ali Boban je sigurno došao do titule prvenstva prvaka Evrope. Nešto na mišiću žestoko. Da, da, moguće je došlo i do pucanja mišića. Podliv je veliki. Boban Stojanović je postao prvenstvo prvaka Evrope. Jak motiv, mislim, bro. Samo to. Da. Iskustvo. Tako da, resurzo to. Našao sam gimnoziju, tako da... Čini mi se bila slaba tačka njemu. Da, vidjela se. Šta možete kažeš njemu kao protivnik? Pa vidjeli se, izuzetno jak protivnik. Ali ja, ja sam imao dobro tako kako gledam. Na kraju? Šta, Svetska? Zadovoljno. Pa, sve je moguće, vidjet ćemo. Sve zavisi od sponzora, od para. Vidjet ćemo, u svakom slučaju, zadovoljen sam i Evropom, pa vidjet ćemo ko mi zadovoljen. Kako ti je publika pomogla sve ovom? Glavno, ja se isključujem u svakom trenutku, tako da i ne... Nećem toliko publiku, ali u svakom slučaju, jedan... To je, što kaže, 12 igrač u fudbalu, za mene je još jedan motiv više da bi pobedio pred svojom publikom. A postrudo je to što, eto, pogodio me par puta jakim low kickom i po istom mjestu. I jednostavno, dignete se, to nije dovoljno vremena da se noga regenerira. Već sam na takav način izgubio Caka Zilčića koji je svjetski prvak u ome, u Maroku kad sam bio. Isto, po low kick me, ne znam, našao me, eto. Našao me, srčano snima, međutim, eto, kad ne ide, ne ide. Čestitam Bobanu Stojanoviću na hrabroj borbi, eto, i čestitam Zaječaru kao domaćinu, bilo mi je divno. Odlična, odlična borba, stvarno, ovaj, nadao sam se Bobanovoj pobedi, nisam očekivao ovakvu ubedljivu pobedu, ovaj, iako je Boban pobedio nokautom u četvrtoj rundi, ova borba je bila mnogo teža nego što izgledala. Videli ste koliko je Marin Rosso snažan borac, ja tvrdim da je veoma dobar, ja ga poznajem 5-6-7 godina sigurno, znam s kim je radio, kakve borbe radio, znam koliko je to snažan, eksplozivan borac, jak i spreman uvek za borbu. Ali Boban je stvarno pokazao da je veliki šampion u jednoj sigurno najtežoj borbi u njegovoj karijeri.